turneja po Bosni, priđe nama neki čovek i kaže, jao, što ste vi super, a niste ni skupi. Pitao sam ovog čoveka što vas je bukirao, kaže, pa znate da ja više plaćam starlete da samo dođu i da sede u mom kafiću. Te noći nisam dobro spavala. I odem ja onda na internet, na te portale, kako to zovu, da im u čemu se, brate, radi, ono. I vidim, znaš, i kažem, a mislim se, čoveče, pa i treba da platiš više da bi video plastičnu osobu, znaš, ono. A i ti portali, to na internetu, to sve, dobro su to nazvali portali, jer to su stvarno prolazi u druge svetove. Ja sam jednom na tim portalima pročitala, kaže, ova starleta Stanija, čuli ste za nju? Jeste čuli za nju? Pa nemoguće da niste, ja verujem da one haraju po celom regionu. Stanija, doduše njoj